U ovom momentu Maja Nikolić je sa mnom, ima puno povoda za gostovanje. Maja, juče je bio veliki dan, dobila si snajku, to je važno da kažemo, nekoga koga mi poznajemo. Tako, dobila sam 4 nova člana familije, dakle 2 sestre, brata i novu mamu, mama Snežu. Obzirom da je moj rođeni brat pravio venčanje i oženio našu Anu Bučević, naravno njena sestra bliznakinja Nada Bučević, da nisu obukle dve različite haljine, ne bi ih razlikovala. Uživali smo, pevali od 2 popodne do 6-7 ujutru. Nisam spavala uopšte, došla kod tebe na intervju i u shopping da kupim moje u šetnju sa mojim kucama. Ključno pitanje, ko je bio najveseliji na svadbi? Ti si pevala, znam, jedva si ustala i hvala ti što si se odazvala našem pozivu. Pa najveseliji su bili Ana i Marko, a mi svi pored njih, jer oni su zaista obilje ljubavi i sreće koje su preneli na nas. Ja sam presrećna. Večeras nastavljamo, jer će trajati par dana, nastavljamo sa žurkom. Ponovo pevanje, najromantičnije venčanje, svedočila sam bajci uživo. Svaka čast. Ne mogu da te ne pitam iz novu pesmu koju si dobila od osvajača. Tako je. Pesma Ne gledaj me, pogledajte na YouTube-u. Upravo radimo spot jer smo svi imali onako kolektivno koronu i nismo mogli u decembru da radimo. Spot za pesmu Ne gledaj me, hvala Šonetu iz Osvajača i dragom Čipiju koji piše tekstove i hvala za ovako grandioznu veličanstvenu baladu. I spot će biti fenomenalan, ostanite uz moju muziku. A nakon toga vam pripremam još jednu brzu pesmu koju jedva čekam da snimim. I za samo odjevo ovog tvog uključenja, obavezno si mi dala zadatak da te pitam o Dejanu. Svi naši gledalci su mogli da čuju deo njegove ispovesti danas, deo posle našeg uključenja odmah. Sledi tek nastavak kako o Dalili, tako i njegovom učešću. Šta ti kažeš? Mnogo mi je drago i ponovo svim srcem navijam za Dejana, jer sam mislila da je manipulator, ali ne, zaista je u teškoj situaciji bio. Hvala Bogu da se osvestio, probudio. Nije bitno, samo neka vežba, neka menja devojke, samo da ne bude u depresiji, da ne gledamo one tužne situacije, jer stvarno sam bila pod velikim stresom. Ovo je recimo reality koji neprestano pratim i kada imam nastupe, kao i za Novu godinu i sada, ja prosto na portalima ja odgledam sve snimke, ne mogu da shvatim da je jedna tako ljubav, velika ljubav iz reality, jer ja navijam za reality ljubavi, da je završila tako neslavno. Tako da navijam za Dekija, ali moram da ti priznam intimno da navijam za Dekija i Sandru. Hvala ti puno, vidjet ćemo i ko će pobediti, vidjet ćemo šta će se dešavati. Želim ti puno uspeha i puno hitova. Nemanja, samo jedno pitanje. Hvala puno, Majo. Nemanja, samo kratko pitanje za Maju, da nam prokomentariše i izbor za pesmu Evrovizije. Mnogo se piše proteklih dana, imala je jedan konflikt sa Sarom Jovanović, samo kratko da prokomentarišemo to. Ono čemu se mnogo piše, a to je pitanje iz studija, između ostalog jeste Beovizija koja dolazi. Imala si jedan konflikt sa jednom umetnicom, pevačicom? Ne, nisam. Sara Jovanović. Čak nisam ni ja napravila konflikt, jer nikada me nisu pitali za mišljenje o toj osobi. Tako da, ja nju nikada nisam uživo upoznala niti videla, sem na nekoj Beoviziji kada su bile probe i verovatno su njoj nešto pogrešno preneli da sam ja dala izjavu, a baš sam okačila na Maja Nikolić donja crta oficijal, nikada u životu nisam davala izjavu o Sario. Bez obzira što je ona karikirala i pravila komične videe na moj račun, i ipak i njoj želim svu sreću, ali najprej mom rođenom bratu koji na ovoj Beoviziji ima pesmu Dođi da te volim na tekst Nade Bučević. On je moj favorit, poslušajte fenomenalnu baladu koja je kruna ljubavi mog Marka i Ane Bučević. Puno ti hvala, Majo, još jedan put, želim ti puno uspeha, puno hitova i puno ljubavi, zašto da ne.